u ovom nizu sede profesori koji će predavati ove godine na Letnju jazz akademiju Novi Sad Dortmund. Ja sam svima zahvalna što su se prijavili. Vidim da ima puno mladih i novih lica, što je lepo i dobro za čitavu ovu akciju. Hvala vam što ste tu, molim vas da budete disciplinovani i da prosto pratite ceo ovaj program i na kraju postoji završni koncert, što puno znači nama koji to organizujemo i u ovo grada puno znači, jer hoćemo da pokažemo šta može da se uradi za 7-8 dana u jednom ovakvom projektu. Molila bih vas da ako imate nekih dilema i ako hoćete nešto da pitate, da to obavimo posle ovog posla koji će se sada otvoriti i posle vašeg kontakta sa profesorima, da to uradimo posle i želim vam da se lepo zabavite, da puno naučite i da se puno družite i među nama, to jest među vama, bit će i 10 muzičara iz Nemačke. Neki od njih su doputovali pre pola sata, tako da će se priključiti ovoj grupi. Ima ih ukupno 10, upoznaćete se i ko zna, možda vam to budu neki prijatelji, drugari za ceo život, a možda budete u budućnosti ako se budete bavili muzikom, možda ćete im napraviti neki zajednički projekt. Na čelu ovog posla, kada je reč o nastavi, gospodin Uwe Plath, on je sa nama tu već 5 godina takođe i svaki put osmišljamo program za vas. On radi na Jazz Akademiji Glenn Cushman i autor je Jazz Prospekta. On je doveo svoje kolege i među profesorima se nalaze izuzetni pedagozi i muzičari iz naše dve zemlje, iz Nemačke i iz Dortmunda i iz Srbije i iz Novog Sada, Zrenjanina iz Beograda. Ja ću prepustiti uveo to say about professors few words. A sada Milena Jančurić, koja je inače asistentkinja na ovoj akademiji, prvi put sam to radi, će prevesti i nekoliko reči koje bude rekla Uwe i uopšte moći će da vam pomogne u svemu što bude trebalo i profesorima i vama, a podrška i mene, mada ću ja sad svima vama zajedno. Eto neka bude od mene ovoliko na početku.